Oni koji na put kreću sa malom bebom brinu kako će podneti dugo putovanje i da li će novorođenče uspeti da uđe u vodu bez plakanja. A oni sa starijom decom većaju kako ih animirati tokom 10 sati puta ili možda i duže. Kako da letovanje bude jednostavnije i za roditelje i za decu, o tome danas razgovaram sa Minom Petrović, mamom troje dece i patronažnom sestrom koja će podeliti svoje iskustvo i doktorkom Aleksandrom Vukov, pedijatrom, pulmologom i alergologom. Dame, dobar dan i dobrodošle. Hvala na pozivu. E sada, Mina, ti imaš troje dece. Kada sam sada u najavi rekla kako da letovanje bude jednostavnije, da li je to uopšte i moguće, naročito sa troje dece? Pa u suštini, zavisi šta očekujete. Treba da se pripremiš u glavi da jednostavno to ne može da bude tvoj lični odmor, već će biti aktivno, ali može da bude vrlo zanimljivo. Tako da zavisi ko šta očekuje. Da li ćete vi ove godine ići na letovanje? Najmlađe dete ti ima 11 meseci, ali tako najstariji 9 godina? Ove godine nećemo, to jest ići ćemo u Srbiji na neku od destinacija, ali ne idemo na more. E pa dobro, ali dobro, vidjet ćemo i kako se i pripremate i za to, verujem da pa je podjednako teško i izazovno pripremiti sve to. Doktorka, kada je u pitanju more, mnogi roditelji žele nekako što pre da odvedu decu na more, da je zdravo i sve ostalo, ali opet kada su ovako visoke temperature i kada uzmemo u obzir da mora da se putuje ili avionom, sat, dva, tri, ili automobilom, kakve su vaše preporuke? Pre koliko meseci ne treba kretati na put? Pa prvo, preporuke su negde da se uvek ide avion. Ipak najkraće, nekako komotnije i najbrže. Upravo zato što male bebe imaju obroke na 2-3 sata, moraju se preslačiti na 2-3 sata i prosto to je neki let avionom i otprilike to neko vreme i oni stižu na svoju destinaciju i mogu da se, da kažem, ponašaju komotno u tom nekom smislu. Što se tiče vožnje automobilom, uvek se preporučuje izbjegavati, naravno, vrućine u podne, znači ili rano jutro ili nekako predveče, pa praviti pauze. I naravno se savjetuje da se zaista prave pauze na 2-3 sata, bez obzira što je auto klimatizovan, znači ipak da se taj automobil stane, otvori, provetri, da se beba nahrani, obriše, presvuče. Znači prosto da moraju se praviti pauze da bi se i prostor u automobilu izluftirao, provetrio i zbog te klime da se ujednači, da prosto beba nema velike temperaturne razlike, da se ne preznojava, zato što to je, da kažem, onda okidač da se ipak dođe do neke prehladice, da se beba, znači, ne preznoji. To je negde, da kažem, preporuka za roditelje da kada krenu, da krenu polako, da budu mirni, da imaju dovoljno vode, da imaju dovoljno hrane, da imaju dovoljno pelena. Nikad ne znate da li ćete na nekoj granici ili negde stati u neku dugačku kolonu i koliko će, nažalost, to trajati. Tako da, polako, strpljivo i pozitivna energija i to. Što se tiče koji je uzrast, negde tu uvek se savjetuje da beba završi taj neki vakcinalni status u toj prvoj godini, znači negde sa par meseci, negde sa 5-6 meseci oni treba da završe, da kažemo, taj prvi krug vakcinacije, ipak da budu zaštićeni od tih nekih, da kažemo, i izazova i infekcija koje vrebaju i da ipak malo njihov imunitet, kažu, od 6. meseca da beba, da kažem, stvara i neka svoja antitela i svoj imunitet, tako da je negde to oko 5-6 meseca vreme kada bi beba mogla da ode, da kažemo, spremna na more, ali naravno da se poštuje i vreme odlaska na plažu i sklanjanje od visokog sunca i sad ono sve drugo dalje. Jasno. Mina, sa koliko meseci si ti odvala svoje prvo dete na more? Sa nepunih 11. I prosto smo prilagođavali to više njemu, u smislu da smo gledali da plaža bude blizu smeštaja, da to bude neka peščana plaža, da ne bude stenovita, kamen i tako dalje, da prosto njemu olakšamo, to jest i nama i njemu, i da njemu bude zabavno. Naravno, poštovali smo te neke postulate da beba se ne izlaži direktnom suncu kada je najtopliji deo dana, pa se onda taj neki, da kažem, najtopliji deo dana sklonimo u smešta ili u neki restoran gde onda mi takođe odmorimo, tako da to je lepo funkcionisalo te prve godine, a već druge godine smo imali mnogo aktivniji odmor, išli smo stvarno svuda sa njim, vodili smo ga i, ne znam, na tasu su na giolu, spuštali smo se iz neke stene sa njim,
Mislim, sad kad to pogledam iz ove perspektive, ne znam da li bih ponovo, ali ovo je bilo zabavno i ona se pratio u tome. Mislim, kako ste putovali automobilom? Te prve dve godine automobilom, da. Uh-huh. Išli smo automobilom, ali nam je odgovarala ta noćna vožnja. Mnogo je lakše i on to podneo, a i sami roditelji. Pravili smo dosta pauza za užinu, za promenu položaja. On je tada i dalje sisao na tom prvom letovanju, uh-huh. tako da smo sam ga dojela i zbog toga smo često pravili pauze, ali u principu funkcionisalo je sve kako treba. Noćna ta opcija nam je bila okej. I kada smo se, na primjer, vraćali, stajali smo na neku drugu destinaciju gdje smo odmarali, prenoćili, pa nastavljali dalje za Beograd. Da, i to je uvijek dobra opcija, negdje prenoćiti, naravno. Nekako mi je najgora opcija preko onako, da kažem, najtoplijeg dela dana krenuti, kada su deca razdražljiva, kada im je dosadno u kolima, kada ne možeš da ih animiraš, to mi je onako prilično, mislim, nije opcija. Naravno, ni mi odrasli ne moramo baš toliko dugo da se vozimo. Doktorka, malo pre smo imali uključenje koleginice sa farmaceutom u vezi sa lekovima i ovim visokim temperaturama i svemu ostalom, korišćenjem istih, naravno, za odrasle. Kada je u pitanju putovanje, kakve su preporuke što se tiče nošenja lekova? Naravno, pitam vas i za bebe, jer naravno ni bebe ne uzimaju ni sirupe i tako dalje. Mnogi roditelji nešto ne iskuse, a opet sa druge strane nisu svi iz medicinske struke pa da bi znali šta mogu detetu da daju na svoju ruku. Da, naravno. Naravno. Znači, uvek pošto se menja klima, kako god, prosto beba mala, posebno što je beba manja, ona je u nekom svom mikrosvetu, u svom okruženju. Znači, menjanje klime, sredine, naravno, uvek se savjetuje probiotik. Prosto da nam sačuva da kažemo, tu neku mikrobiotu u crevima. Od koliko može? Od rođenja. Znači, probiotik može od rođenja, sad se po nekim, da kažem, možda novijim preporukama savjetuje da čak i majke tokom trudnoće uzimaju probiotik, sve u cilju da bi se taj mikrobiom u crevima, da bi negde se smatrao da je sad to i mesto gde se stvaraju neke ćelice imuniteta, tako da probiotik, znači, može od rođenja i da se bukvalno nastavi tokom celog puta i na putu i tamo. Negde uvek, naravno, krema visokog zaštitnog faktora 50, naravno, za bebu uvek. To je druga stvar. Uvek sredstvo neko za skidanje temperature može da se desi, znači neki paracetamol, neki brufen, znači nešto od toga, znači od sredstava za obaranje temperature, naravno, obaramo 38 sa 5 i višu. I nešto od sirupa koji su, da kažem, antihistaminici, znači nešto, nije to samo lek za alergiju, to je lek i ako bebu nešto ujede, ako se ta koža zacrveni, ako se ospe od sunca, pa prosto i znoj, i sunce, i so, i sve. Znači, neki antihistaminik, neka blaga krema, ima sad dosta na tržištu krema sa nekim onim efektom hlađenja, pa recimo ako bebicu nešto gricne, neki komarac, neki mravić, neka bubica, bilo kakva, njihova koža osjetljiva i vrlo nekad često to onako izgleda dramatično, bukne, bukvalno se napravi, da kažemo, i otok i crveno mesto i beba to onda češe i tako može da se, da kažem, inficira. Tako da, znači, neka kremica koja će da umiri tu iziritiranu kožu, antihistaminik visok, znači krema sa visokim, najvišim 50 stepenom zaštite od sunca i ovaj probiotik. Mina, dobro, pošto je tebi to i struka, je li tako, patronažna si sestra, tako da verujem da nisi imala toliko možda nekih nedoumica oko toga šta nositi? Nisam, ili... uvijek je to taj standard u principu i ja bih dodala repelente koji su prosto isto, ali da kažu da budu neki blaži na biljnoj bazi, obzirom da su to u pitanju bebe, mala deca. Da, jasno, ima i toga sada na tržištu. Rekla si mi sada kako izgledalo to kada si išla sa jednim detetom, onda je došlo i drugo dete, koliko je teža organizacija i sve ostalo. Ili ti je možda bilo lakše? Samo putovanje ili pakovanje? I putovanje i pakovanje i svega. Što se tiče pakovanje, manje više isto, samo, mislim, nosiš sve. Duplo. Da, mislim, samo, eto, garderoba je malo, da kažem, u izdašnijem tonu, ali što se tiče putovanja, mislim da je možda čak i lakše, jer oni jedni drugi animiraju i lepše se druže. A ovako kada se sam stalno traži neku pažnju, tako da sasvim je bilo zabavnije, on je već bio veći, ona je bila onako, samo eto morali smo da nosimo sve te neke igračke za plažu, da ih animiramo, bazenčići, tako to nam je bilo glasno. Kako su u kolima? Kako ih umireš u kolima? To je nešto što kako mi radimo, jeste da uglavnom im postavimo na zadnje sedište tablu piši briši.
i vole da crtaju, pišu, onda volimo da igramo one igre izvlačenja, na primjer glavni grad, pa pogađanje, ne znam, sin, grčku mitologiju, to je, na primjer, zanimljivo, ili da igramo, ne znam, Kaladont, na slovo, to je nešto što onako zna taj put da nam olakša, a opet i muzika. Muzika isto muzika. Može da nam... Kada su bili onako mlađi, kada još baš i nisu mogli da igraju sve te igrice, kako da. Onda, da li ih možete zabaviti? Ili su možda i voleli vožnju kolima? Pa okej, pa to je nešto što smo radili. Kad su bili baš mali, kao što na primjer sada beba kad idemo negdje, negdje sa njom, iskreno ponesem ja tu gomilu igračkica pa smenjujem ih pošto brzo prolazi želja za bilo kojem, a i ne drži je baš pažnje, male. Tako da onda opet pravimo neke pauze, ja je dojim, tu odmorimo pa nastavljamo dalje. Mislim, to je ali prosto... dobro, sad imaš i dvoje starije djece, tako da sam sigurna da i oni preuzimaju ulogu animatora. Jeste, gotovo sina, oni bukvalno nešto zabavlja, priča, peva, tako da preguramo taj to publik. Je zaista lepo. I doktorka, evo još vas onako za kraj da pitam, naravno rekli ste mora se voditi računa o tome kad beba ide na plažu i sve ostalo. Mnogi roditelji recimo vole i da ponesu možda neki šator ili nešto tako pa da nađu prirodni hlad na plaži. Da li je to dobra preporuka da dete bude ceo dan napolju ukoliko je zaista prirodni hlad? Kažem, tu negde se mora paziti, to jeste da kažem jedna od opcija ako je onako baš u hladu i ako nije. Vi morate da pazite kada ste u hladu, kada ste recimo u šumi, upravo zbog tih nekih bubica i tih drugih, da kažemo, problema koji mogu da se dese, znači negde mora da bude cirkulacija vazduha. Znači vi ne smete to krilo da spustite od šatora, znači mora da bude ili neka prozračna, prosto da bi vazduh cirkulisao. Znači ne možemo dete da stavimo nešto i da ga zašuškamo sada da bude zatvoreno. Znači taj deo da može da bude, ako je to hlad zaista onako da se beba ne preznojava, da beba tu odspava na nekom svom dušečiću, na nekoj svoj prostirci, zašto da ne? Naravno, bolje je to opcija nego da bude u sobi pod klimom. Tako je. Hvala vam najlepše na današnjem gostovanju i naravno tebi, Mino, što si podelila sa nama svoje iskustvo koje, verujem, većina mama ima i naravno vama, doktorka, na savetima.